Pozdrav svim modernim mamama. Ja za koji dan ulazim u 9. mesec trudnoće i već neko vreme se intenzivno bavim uređenjem dečije sobe i dečijeg prostora za, naravno, dolazak nove bebe. Svi mi imamo u kući neki prostor koji nikada nismo ni razmišljali kako možemo da ga iskoristimo ili ga nikada nismo adekvatno iskoristili. U mom slučaju to je potkrovlje. Meni je tek sada došla ideja da to može da bude prostor za dečiju sobu, a pored toga već neko vreme želim da imam svoj onako jedan mali, lepi, kreativni studio gde ću sve projekte koje inače radim moći da sprovodim u delo, tako da, eto, ja sam odlučila da potkrovlje iskoristim i za dečiji prostor i za svoj kreativni rad. Zato u ovom videu želim da razbijem neke mitove koji se najčešće vezuju za život u potkrovlju. Mit broj 1. Potkrovlje je prostor koji najčešće nije dobro osvetljen. Naravno, bilo da je reč o dečijoj sobi ili o kreativnoj radionici, svetlo je glavni prioritet. Moja preporuka su krovni prozori Velux, koji ne samo da obezbeđuju puno svetla, već od samog starta ne morate da brinete o tome gde je optimalno najbolje da ugradite krovni prozor i koja pozicija će pružiti najviše svetla i da li će prozori biti postavljeni kako treba. Mit broj 2. Šta ako krovni prozor prokišnjava? Krovni prozori moraju imati besprekornu hidroizolaciju, da ne bi dolazilo do curenja i prokišnjavanja. I upravo su takvi Velux krovni prozori koji osim termo i hidroizolacionog seta imaju garanciju da do ovakvog problema neće doći čak ni 10 godina nakon postavljanja. Mit broj 3. Zimi je u potkrovlju hladno i pravi se promaja, a leti je paklena vrućina. Da li je moguće urediti potkrovlje tako da ne bude pretoplo leti, a prehladno zimi, odnosno tako da se taj prostor može normalno rashladiti, to jest zagrejati kao i ostatak kuće? Dobra izolacija krova je ključni faktor. Ako vam je taj problem rešen, kao što je slučaj, na primjer, u mojoj kući, opet se vraćamo na kvalitetne prozore. Prozori novije generacije Velux Standard Plus imaju ugrađeni inovativni Thermotechnology izolacioni sistem koji pretvara krovni prozor u dodatno moćni štit protiv vetra i hladnog vazduha. Mit broj 4. Spoljašnje staklo krovnih prozora je nemoguće oprati. Ovo nije istina. Zapravo, samo je važno da izaberete krovni prozor koji ima mogućnost da se zarotira za 180 stepeni, zakoči i prečvrsti, tako da jednostavno, sigurno i bezbedno možete temeljno oprati spoljašnju staklenu površinu. I za kraj bih još napomenula da Velux ima i roletne za potpuno zamračenje, koje uopšte ne propuštaju svetlost i obezbeđuju mrak u bilo koje doba dana. I pritom ih ima u Disney dezenima, tako da su dobro rešenje za dečiju sobu. Ukoliko imate neki konkretan savet, dobar predlog, neku inspiraciju koju želite da podelite sa mnom, ja bih voljela da mi napišete u komentaru ispod ovog videa. I to je to. Ja vas pozdravljam sve moderne mame.